Bosna i Hercegovina je maksimalnim učinkom u pet kola obezbedila prvo mesto u četvrtoj grupi. Srbija je druga sa pet bodova iz četiri meča i jedino je pobjeda protiv Rumunije u Vršcu ostavlja mogućnost da u krugu drugoplasiranih sastava overi vizu za završni turnir. Prethodni meč u Temišvaru završen je nerešeno 2-2. Mislim da nam je najveći problem u ovim kvalifikacijama realizacija. To se pokazalo i u Temišvaru i u Vranju. Tek negde u Skoplju smo uspeli da materializujemo ono što smo odradili na terenu. Mislim da neće biti jednostavno, ponavljam, ekipa Rumunije je zaista kvalitetna ekipa, tri Brazilca, jedan Portugalac. Mislim da imamo prednosti domaćeg terena i da imamo kvalitetniju ekipu, ali kažem, jedna utakmica i sve je moguće. I Rumunima je večerašnji meč biti ili ne biti. Utakmica u dvorani Milenijum u Vršcu počinje za nešto više od pola časa. U poslednjem kolu 14. aprila sastaju se Bosna i Hercegovina, Srbija, odnosno Rumunija, Severna Makedonija.